No weapon in my hand. It's just this phrase designed by man. Got me trouble again. Trouble again. Put my life in jeopardy. In the surface of my brain. I wouldn't care, but it's a dangerous affair. I'm in trouble again. Trouble again. Izgubljeni princ. Dudnikov kafe. Prema agenciji to je ovdje, Artur. Ne znam baš šta će novi gospodar zahtevati od nas. Sudeći po svemu, tu fali jedan droid za održavanje i prevođenje. Prekrasno, Artur. Najzad, eto posla za koji smo programirani. Da vidim, to beše 3 foton prženice, činija gomba džamba i 2 supernove. Dobra. Izvinite, ser, nisam rekao elektronski jabokov sok. Artur, jesi se zaribao? Ja sam prvi. Dokle misliš da ja obavljam i tvoje poslove? Bile su 2 supernove. Potražite Mr. Kleba. Njemu pripada sve u gradu i ovaj lokal. Ako zabrljaš, pretopit ću te u kantu za đubre. Platio sam, a ti sad menjaš dogovor. Izbaci ga, Jorpo. Jao, pazi! Šta? Kao i obično, bleso. Da, ser, odmah dođe, ser. Moram ga naći pre nego IG-88 lovac na ucene. Platit ću ti 40.000 kešela ako ga pronađeš. Zašto je taj tip tako važan? Imaš sliku, drugo te se ne tiče. Neka bude. Ako ga ja ne nađem, niko neće. Napolje! I ne vraćajte se! O, Bože. Šta ćemo sad da radimo? Ne možemo bez gospodara. Više poštuj sebe, Artur. Nikad ne bih pao tako nisko. Evo ovdje imamo Artu jedinicu i drugog droida. Predlažem da dražbu počnemo sumom razumnom, 500 kešela. 500 kešela? Vredimo najmanje 5.000 po komadu. 500 kešela i još usto daj mi pride, evo, jedan za teške poslove i 2 novotarije. Čujem li 500? Vi, sir. Svakako vidite da vredimo bar 5.000 kešela. Rado bih vam pomogao, ali sam dao zadnji uvijek kao kešer za rudara. Nudim 60! Prodato! Visokom gospodinu za 60! O ne!
Ostavi ga. Vugana! Hej! On će se sasvim raspasti. Nemumava žila! Dozvolite da prevedem, ser. Gospodar Jorpo kaže da je to bezvredan android. Reci gospodaru da nudim svog rudara od 3000 kešela za tebe, Artua i androida. Titosa i Teo. Ja! Slaže se. Oh, hvala tvorcu. Hajde. Kao da odavno nisi napunjen. Šta to imamo? Nu, vatena! Vatudune, ja! Nasaza! Judu mi Jorpo! Ja! To je on? Đulpa? Đulpa, taj mi vredi 40.000. Za njim. O, za Boga. O, ne! Tripio, voziš li? Pa, ser, ja... Dobro. O, Bože. Stresi ga! Tripio! Tripio, pazi! Niko neće oteti Klebu Zeloku te kešele. Nikada. Čika Gandhi! Gde je taj novi radnik? Pazite, laje, ali ne ujeda. Od sada samo uživancija i... Nema radnika, Čika Gandhi. Kupio sam i zamenio. Droida radnika? Zamenio je radnika? Sad imamo 2 droida i androida. Zamenio si radnika? Ali Čika Gandhi, morao sam ih spasti od onog tiranina. Eto ti ga na! Pomaže gde stigne po prokletoj galaksiji, a nama ide sve gore i gore. Ti si me kušac, Jan, i jednom će ti to doći glave. 100 puta sam ti rekao, znaš. Hvala. Prokleti bezveznjaci, šta do vraga treba da radim sa 2 slatka droida i otracanim androidom? Malo je propao. Nebesa. Artovi senzori kažu da ovo nije android. Šta? Kod njega nema tragova od neorganskih mehanizama. On je potpuno životni oblik. Tripio, pomozi mi. Svakako, ser. Ko je on? On nije čak ni android. Kao da ovde već nije dosta teško, ti dovodiš još jedna gladna usta. Nismo baš ostavili utisak na novog gospodara Artu. Gubite se! Marš! Šibe! Ceo dan kuvam paprikaš! Šibe! Ili ćete sutra vi u lonac? Baš na vreme. Gospodaru Gandhi, šta vam je s nogom? Ako smem da kažem, ser, Artu je tvrđi od vašeg palca. On već izgleda bolje. Kako misliš da ga zovemo, Tripio? Ja lično, ser, zovem ga Gladni. O Bože. Šta? Hvala.
Kao da deluje sve što je požderao taj stvor. Čikagandi neće to reći, ali mislim da mu se sviđa naš prijatelj. O, pećina! Čikagandi! Čikagandi! Izdrži! Tripio, upali roller! Moramo ga odmah odneti u ambulantu. Jan, dobro je što si spasao ovog stvora. Spasao mi je život. Hvala. Keziban. Keziban? Jezik boče, ser. Znači, povratnik iz mrtvih. Keziban. To je to. Naš prijatelj ima ime. Keziban. Lepo je. A? Da. To je dokaz. Našli smo Nergon 14. Imperiji je potreban za upaljače protonskih torpeda. Bogati smo, Jorpo. Šta? Mojih 40.000 kesela. Jorpo, znaš li šta treba? Bolnički droid 318, neka se odmah javi u hitnu. Hvala nebu, dobro je. Ne može jedna pećina da dokrajče Čikagandija. Keziban je nestao. Šta? Bože, bojim se da ga je Jorpo oteo, ser. Napred! Dogovor je 40.000 kešela da ga nađeš. Što sada tražiš više? Drugi bi platili da IG-88 ulovi Džulpu. Možda bi platili čak moju cenu. Uništili bi ga! Dokosurili ga! Ja hoću da ga spasem! Možeš da ga spaseš jedino po mojoj ceni. Pusti ga! Šta si učinio sa Kezom? Baš tebe čekamo, Jorpo. Ato, učini nešto. Idemo odavde! Mali omamljivač. Devojka ovde mora da se pazi. A, da. Hvala. Jessica. Jessica Mead. Jantoš, još jednom hvala. A? Nergon 14? Da, najnestabilniji element u kosmosu Znači, veoma opasan. i veoma skupocen. Vi ste ludi, Kleb. Bilo šta može da aktivira Nergon i raznese sve ovo ovde. Onda ga nosite jako pažljivo dok radite za mene. Vodite ih! O ne! Kez!
Tripio? Samo tako smo mogli da stignemo do glavnog prekidača i prekinemo kablovske veze. Lako ćemo ih preseći, gospodaru Jan. Stoj! Dalje od tog prekidača ili ću... To si ti. Dolazim u pomoć kao i vi meni. Monđulpa! Artu je spojio, sir. Nadam se kako treba. Monđulpa! Masolag! Nisem fahna! Na Monđulpa muchacha naspen! Tamuzan! Masa Džulpa autamuzan. Razumeš li šta kažu, Tripio? Držim kraljevski skiptar Tamuzana. Ja sam Monđulpa, princ od Tamuzana. Hvala za pomoć, Jan. Moje pamćenje izbrisao zli vezir i tako mi preoteo prestol. Sad moram na Tamuzan da oslobodim svoj narod tiranije. Jao svakome ko stane na put Monđulpi. Da ti si kralj. To jest kez. To jest veličanstvo. Keziban, molim. Sir, Artovi senzori otkrivaju zapaljivi gas. Ako skoči varnica iz mašine, aktivirat će Nergon. I bacit će sve ovo na drugu planetu. Moramo isključiti sve. Onda učinimo to. Idemo. Čuo si, Artu? Artu, Ditu, šta si mi učinio od noge? Izmešao si žice. Ne diraj. Moram da se snađem ovako dok ne nađem stručnjaka da obavi posao valjano. Uspori, Artu, uspori! Napadači, stanite. Monđulpa! Zaustavite ga! Gospodar, ne smijem da gledam. O, ne. O, noga. Izvinite. O, Bože. Gospodar! Artu! Tripio! Moj jadni gospodar je mrtav. O, moje metalno telo. O, Bog me, to je bilo blizu. Kapija! Zatvaraju! Uspori, Artu, uspori! O, hvala Bogu. O, Bože. Šta radiš to? Hoću ih žive. Jobararu! Nek izađu. Jedva čekaju da počnu da tovare moj Nergon. Ovuda ćemo stići na Klebovu platformu. Artu, kaži da gas dostiže nivo kritičnog zasićenja, sir. Bojim se da će svakog časa eksplodirati. Zaustavite mašine dok nije kasno. Zapalit će gas i aktivirati Nergon. Molim vas, poslušajte. Nikad ne veruj droidu. Prekasno, gotovi smo. Nergon je aktiviran. Nergon je aktiviran. Sve ovo će se pretvoriti u paru. Gotovi smo. Gotovi. Moramo zgrabiti Kleba. On jedini zna put odavde.
Kuda sad? Razdvojimo se! Kada uvek idemo pogrešnim tunelom. Žuri, Jorpo, tovari kešele. Uvek pogrešan tunel. Oružje. Kakva sreća. Smakni ih, Jorpo. Fruhu migah! Ti ostaješ sa ostalima. Ksu rijalgha kord? Kešeli? Poklepan si, Jorpo. To je taman za mene. Tamo. Da, sir. Uspelo! Svi unutra! Hajde, Jorpo! Preteški smo. Bacaj teret. Brže, molim vas. Jorpo kaže da mi znamo kako da nađemo gospodara. I ja znam da odaberem druide. Artu kaže Klep će biti mnogo ljut kad se probudi. Zato što ćemo ga smestiti u najbližu ćeliju. Ne, sir. Ono što smo bacili bili su svi njegovi kešeli. Znate, da vi niste pomogli, ja ne bi našao izvor kešela tamo dublje. Sad smo bogati. Bogati! I kažeš da je on jedan pošten kralj, a? Nije kralj, Čikagandi. Princ. Zahvaljujući tebi i tvojim druidima sada mogu da se vratim svom narodu, preuzmem presto. Šta ćeš ti, Jan? Moje mesto je tu, pored ujaka. Nek bude. Bez tebe bih još bio tupi stvor na koga si se zažalio. Malo ko ima toliko moć u srcu. Vidiš, Artu, našli smo bogatog gospodara. Ja sam to odmah znao. A vas dvojica? Još ne znam zašto sam dao novac za vas. Ali, ne mislite... Naravno da mislim, na posao dok nisam... Blage Bože. Artu, budi pristojan. Moja noga. Hvala, Artu. Sad je bolje.